Znači, uložili smo ogroman trud, imali smo velike problema, bilo je provala u zajedničke prostorije, bilo je provala u stanove, bilo je napada na ljude, bilo je otkidanja, skidanja zlatnih lančića u hodniku, u liftu, tako da smo morali da se branimo i borimo na sve moguće načine. Mi smo zabeležili tokom prošle godine i divljanje narkomana koji su snimljeni, o tome ima video zapis, kako na stepeništu zgrade diluju, ušmrkavaju, vade vagice, razmeravaju i prodaju svoju robu. Zvali smo policiju ovu istu iz stanice Voždovac da odmah dođe i da reaguje, a oni to nisu uradili uz jednu prostu opasku. Pitali su nas, a jel prave oni neki nered? A jel neko povređen? E sad pazite ovako, kad vi imate ljude koji na stepeništu vade vagice i razmeravaju robu, da li je to pravljenje nereda? I nisu hteli da dođu. Nisu hteli da dođu. Nisu hteli da dođu ni na nekoliko poziva koje sam im ja uputio da u večernjim satima vrše patroliranje krajem i da se uhvate u koštac sa tim neverovatno naraslim kriminalom. To je sve izazvalo strahovito veliko uznemirenje, strah i zebnju kod svih stanovnika, pogotovo zato što u zgradi živi jedan veliki broj stanara koji imaju malu decu, koji imaju školsku decu, deca idu sama u školu, deca se sama vraćaju u škole, deca su imala određene neprilike sa takvim, u takvim situacijama, a takođe imamo i veliki broj nemoćnih starih ljudi kojima pokušavamo da pomognemo na taj način što im donosimo hleb, mleko i tako dalje, u kojoj situaciji oni ostave otvorena vrata od svog stana da bismo mi mogli da uđemo, izađemo i tako dalje. Drugim rečima, veoma smo izloženi svemu tome, a nažalost policija, policijska stanica Voždovac nam do sada nije izlazila u susret po tom pitanju. Tako da trebate da razumete da su stanari bili izuzetno uznemireni kada im je neko nepoznat, bez ikakvih obeležija, ponavljam, zvonio na vrata i mesto da se predstavi, ja sam taj i taj, odatle i odatle, predstavljam tog i tog, počinjali su razgovor na taj način, jeste vi Petar Petrović, a jel stanuje ovde Jovan Jovanović? Jedna od stanarki je doživjela ozbiljan srčani problem jer se strahovito uznemirila, zato što su aktivisti, posle smo utvrdili, Srpske napredne stranke, prema njoj tako postupili i u spisku koji su sa sobom imali i na osnovu kog su se obraćali stanarima, imali i ime njenog pokojnog supruga koji je umro pre 27 godina. I kada su oni njoj postavili pitanja gde je Jovan Jovanović, parafraziram, jel? Ona je žena za malo umrla, za malo je dobila infarkt na licu mesta. Tako da stanari su izuzetno uznemireni, zaplašeni. Oni ne znaju u koju svrhu se koriste svi ti podaci. I najvažnije od svega, oni ne znaju odakle ovim ljudima podaci koji su strogo zaštićeni i advokatska kancelarija to možda može još preciznije i više da objasni. Drugim rečima, stekli smo utisak da nas proganjaju. Da nas proganjaju, da zloupotrebljavaju naše lične podatke i da ne nabrajem sve dalje, da ćemo tamo izjavu. Ne može niko da ti dođe na vrata i da te prepadne. Ne može niko da bude u posedu tvojih ličnih podataka, jer ti ne znaš da li će on sutra te lične podatke da preda nekome ko će to iskoristiti, da sazna kad si u stanu, kad nisi u stanu. Da li imaš nekog bolesnog i nemoćnog i nemaš, da li je taj stan prazan ili nije prazan i tako dalje. Znači, ne može se, pa dobro, kad bi to tako bilo, onda bih ja mogao da zaustavim Aleksandra Vučića na sred ulice, znate, i da mu tražim, daj mi ličnu kartu ili ne znam kakve podatke i sve ostalo. Znači, ne može, vidite koliko je to osetljivo, spomenuo sam to prezime Vučić. Pa imali smo onaj slučaj sa Andrejem Vučićem i sa krađom podataka, to se sudski spor se godinama vukao. Za Boga, nekomu je ukrao lične podatke. I to je odmah predmet spora i vuče se to onoliko. A ovde kad nama kradu naše podatke, to onda nema veze, nikom ništa jer ne prezivamo se Vučić. Pa neće moći tako.
Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, imamo vanrednu emisiju, s nama je Davor, profesor Davor Kalajžić. Pomoz Bog, gospodine Kalajžić. Dobroveče, gospodine Zlatanoviću, Bog vam pomogao, Bog nam pomogao i dobroveče i pozdrav svim našim pratiocima i slušalcima. Gospodine Kalajžiću, vanredna emisija, mi često na Srbin Info imamo po izjave vaše kad je u pitanju dnevna politika, ali sad jeste i dnevna politika, ali ovo već i polako ulazi u sferu crne hronike, nazovimo. Vas su sad pozvali u policijsku stanicu zbog onog civilnog hapšenja što je bilo u vašoj zgradi, jer su naprednjaci došli i ulazili su u vašu zgradu, išli su od stana do stana i povodom svega se čak i oglasila šefica naprednjaka u Skupštini Srbije Marina Raguš, koja je tvrdila da vi nemate pravo da građanski hapsite nikog. Pričat ćemo o tome, ali ajde za početak prvo nam kažite šta se dešavalo danas u policijskoj stanici. U policijskoj stanici sve je prošlo otprilike onako kako smo i mislili da će proći. Unutar same stanice i davanja tog građanskog iskaza sve je bilo maksimalno korektno i na svom mestu, a pre nego što smo došli u stanicu bili su jako dobro pripremljeni za naš dolazak, tako da nisu dozvolili novinarskim ekipama pod izgovorom da u stanici se stalno neko privodi i da TV kamere možda mogu da uhvate te momente koji zakonski nisu dozvoljeni, tako da su udaljili novinare preko one rampe gde ulaz u policijsku stanicu napolje, a onda su to iskoristili kao moment da i nas udalje napolje van rampe. Onog trenutka kad smo izašli napolje i kad smo krenuli da probamo da napravimo neku emisiju, bila je velika buka od autoputa i tako dalje, ali uspeli smo to sve da uradimo. Videli smo u jednom trenutku, zapravo ja sam video u jednom trenutku da je došao tamo dosta blizu jedan veliki crni zatamljeni Mercedes, da su iznutra krenuli da nas snimaju. Ali dobro, to svako radi svoj posao. Međutim, kad je završeno taj prenos live, kad smo hteli da se vratimo nazad jer je bilo vreme 6 sati da počnemo da dajemo izjavu, odnosno iskaz, tada su nas zaustavila takođe dva policajca iz stanice i tražila svima lična dokumenta na uvid. Mi smo im rekli da imamo u 6 sati da se tačno zna ko je da smo prijavljeni, bili smo ja i advokatski tim. Međutim, oni su i dalje insistirali i nisu dozvolili čak ni advokatima da prođu, iako su izvadili i identifikovali se svojim službenim legitimacijama. Jedan od tih policajaca je bio naročito bezobrazan i prekršio je gomile procedura, tako da će advokatski tim povodom pisati jednu posebnu prijavu, to je na njima njihov posao. Uglavnom, držali su nas tako na nekim nazovi proverama više od 15 minuta. Onda je jedan od advokata jednostavno otišao okolo na drugi ulaz i tražio da se vidi sa komandirom stanice i mi smo čuli preko Motorola kada je neko, da li komandir, da li neko drugi, nije bitno, rekao ovima koji su nas zadržavali i maltretirali legitimisanjem, pustite ih. I odmah digao rampicu, odnosno pustili su nas unutra, tako da smo došli na davanje iskaza sa nekih 15-20 minuta zakašnjenja. Kažem, sama atmosfera unutra je bila maksimalno korektna, postupajući policijski službenici su bili potpuno dorasli svom zadatku i svom poslu, mi smo dali svoje iskaze i tu dalje nema šta da se posebno priča i dodaje. Stvar je sledeća, tužilaštvo je tražilo da dobije određene podatke, naše izjave, tako da je očito da će se raditi samo o jednoj stvari, nema prekršaja, nego će biti ili krivična prijava ili neće biti elemenata za podizanje krivične prijave.
Ja sam duboko uveren da će sigurno biti pokušano da se podigne neka krivična prijava i bit će mi veliko zadovoljstvo da učestvujemo u svemu tome, jer kao što sam rekao i policajcima, a to je da je Republika Srbija prvi put verovatno u svojoj istoriji suočena sa tim zakonskim institutom koji se zove građansko hapšenje. S tim u vezi, pošto ste pomenuli da je to došlo na skupštinski repertoar, nisam to znao, evo sad sam prvi put od vas čuo, i da se valjda neko tamo iz te napredne stranke povodom toga pobunio. Pa bih iskoristio ovaj moment, ako mi dozvolite, da im pošaljem jednu poruku i da kažem tim koji su se bunili protiv toga, da imaju dva najbolja pravnika u Srbiji, a možda i u Vaseljeni, da imaju Vojislava Šešelja i Aleksandra Vučića, pa neka idu kod njih na kružok i neka im ovi objasne šta znači građansko hapšenje i koje su pravne posledice svega toga. Eto, otprilike ukratko to, imala je još jedna velika neprijatnost, jedan od prisutnih građana koji je došao tamo takođe je bio legitimisan i čuli smo naknadno, dakle tek pošto su nas propustili da prođemo unutra, advokatski tim i pozvane, čuli smo naknadno da je on priveden. Mi to nismo znali, mislili smo da kad smo izašli posle sat i po ili već koliko, mislili smo da su se ljudi razišli, međutim jedan od njih je bio i priveden. Mi smo ponovo vratili advokate tamo i dobili su informaciju da je on priveden po nekoj navodnom, zbog nekog remećenja javnog reda i mira u potrazi koju je raspisao Kragujevac. Zaista ne znam šta i kako, ali kažem, očito je da je bilo, i to je zaključak inače i cele advokatske kancelarije koja je tu bila prisutna sve vreme, da su namerno tražili te lične karte i pretresali sve redom okolo, raspitivali se o tim podacima, tražili da li ima potraga, da li ima prekršaja, da li ima krivica, sve su nam pregledali kao da smo došli na skener. Očito im je bila namera da nađu bilo kakvu dlaku u jajetu da bi nas sprečili da dalje uradimo to što smo radili ili da bi možda izazvali neki incident ili već šta. No uglavnom kažem, neću se time baviti, to je posao advokatske kancelarije, oni će to dalje rešavati. Bojkotujmo lažne i nameštene izbore. Ja kako sam čuo, to je Milorad Stefanović Blumenau, da je on u pitanju. Da, doktor Milorad Stefanović je uhapšen tamo, odnosno lišen slobode, kada nikog nije bilo u blizini. Mi, znači, praktično niko to nije video i ne znamo šta i kako, a kažem, povratna informacija od advokatske kancelarije da ga navodno traže i spremaju za sprovođenje u Kragujevcu. E sad, ja bi se vratio na ovo građansko hapšenje, zato što su naprednjaci, kad vas optužuju za to, kažu, eto, vi sprečavate da ljudi rade ono što vam je Ustav dozvoljava, a to je političku agitaciju, i da su oni išli od stana do stana, da je to bilo, da su oni svoje ljude popisivali i da su teli da vide da li su njihovi članovi prisutni, još to da li se neko odselio, sve ostalo. Pa kako vi vidite tu prvu optužbu da ne dozvoljavate slobodu kretanja i agitovanja, a drugu da su u pitanju samo bili, da su oni samo išli od stana do stana tražeći svoje članove, da nisu išli na vrata ljudi koji nisu njihovi članovi ili simpatizeri? Pa da vam kažem nešto, oni su prilično slabo obrazovani, na teren šalju ljude koji su lokalci, konkretno imamo dosta čvrste indicije da je neko od ljudi koji je dolazio u našu zgradu da pripada kriminogenom miljeu. Starosedeoci su ga prepoznali i znaju o kome se radi i sa čim su se u proteklim godinama suočavali. Tako da je očito da su oni upregli sve moguće sile
mraka i zla u svoju kampanju. Međutim, dajde da ne pričam previše o tome, da pričam nešto o pravnom aspektu cele priče. Znači, niko nema ništa protiv političkog aktivizma. To je jedna sasvim normalna i dozvoljena rabota. Međutim, taj politički aktivizam se sprovodi po tačno određenim pravilima. Znate, postoji čak i zakon koji kaže da vi morate nekome da se predstavite, da kažete gde, zašto ste došli, ko vas je poslao i tako dalje. Konkretno u ovom slučaju mi uopšte pre svega nismo znali da se radi o naprednjačkim aktivistima, jer oni sa sobom nisu nosili prilikom obilaska zgrade, stanova, pojedinačnih, nisu nosili nikakva stranačka obeležja, niti bilo šta po čemu bi mogli da se identifikuju odmah na prvi pogled ko su i šta su. Naprotiv, bili su dosta zarozani, ovaj jedan je došao onako neobrijan, da ne kažem sve ostalo, nije bitno, tako da nije ni najmanje poverenja ulivao stanarima koji su otvarali vrata dalje. I kada su zvonili na vrata, oni se nisu predstavljali odmah ko su i šta su, nego su prvo kad im otvoriš vrata pitali, postavljali pitanje jeste vi Petar Petrović, a jel ovde živi Jovan Petrović i tako dalje. Tako da u nekoliko situacija bilo izuzetno komplikovano, jer su pominjali imena ljudi koji su davno umrli. Nažalost, udovice su to doživele kao veliki stres i pitale su, konkretno jedna komšinica je pitala otkud vama podatak i ime mog muža koji je preminuo pre 27 godina. Znači, radi se o sledećem. Oni su dva dana dolazili u našu zgradu, konkretno, ne znam za druge. Dolazile su njihove dve različite ekipe i to je jedno klasično delo proganjanja. Proganjanja stanovnika, razumete, plus imali su, to je taj neki, mislim, član, da li beše 183a ili 138a, ne znam tačno. A osim toga imali su i te spiskove sa ličnim podacima svakog stanara, odnosno svakog stana, tako da je očito da su i tu ušli u krivično delo iz člana 146, neovlašćeno korišćenje, prikupljanje ličnih podataka. Znači, napravili su najmanje dva ozbiljna krivična dela. Naravno, upali su na naš posed tako što nisu zvonili, uhvatili smo ih u laži da su pričali da obilaze samo svoje članove, a obilazili su celu zgradu. To je prva laž. Druga laž je bila da su zvonili na interfon i da ih je pustio njihov član. Nije tačno. Ušunjali su se u zgradu za jednim čovekom koji ulazio na vrata, a oni su dežurali pored zatvorenih vrata i čekali ko će da prođe da ulete unutra. To sve postoji, znate, iskazi, svedoci, dokumentovano je sve, tako da sve te njihove laži su pale u vodu. Šta je poenta celog slučaja? Poenta celog slučaja je da se neko u državi Srbiji usudio da se koristi zakonom i da se vlada u skladu sa zakonom. I pazite sad te perverzije. Onog trenutka kad pošten građanin ove države počne da se vlada u skladu sa zakonom, on momentalno dolazi u konflikt sa mafijom. Jer mafija je naučila da joj je sve dozvoljeno i da može da se bahati kako god hoće bez ikakvih posledica. I to je upravo refleksija toga što je rečeno u Skupštini, ako je rečeno, a ja ne sumnjam da jeste, da oni su zapanjeni da je zakon u ovoj zemlji počeo da funkcioniše na način kako to treba da bude, u skladu sa vladavinom prava. Posebno ih je iznenadilo to što je zakon počeo najzad da funkcioniše protiv njih. Znači, ovo sada nema nikakve veze sa stranačkim aktivnostima, sa aktivizmom, ovo ima veze sa primenom zakona. Znači, svi smo mi u suštini po ustavu jednaki pred zakonima. A do sad je bila situacija da su oni mnogo jednakiji, a mi mnogo nejednakiji. I to je ono što sam ja na mrežama u svojim mnogobrojnim nastupima i u pisanim tekstovima iznosio uvek u prvi plan, da je potrebno da se borimo svi zajedno za povratak vladavine prava i za odbranu ustavnog poretka ove države.
Naravno, tako nešto mafiji ne odgovara. Videli smo kako je izgledao scenariju Mala Krsna, videli smo sa decembarskim izborima koja je količina lopovluka, videli smo, nerado to pominjem jer me oni strahovito iritiraju i ne volim ih, a to su ovi koje kakvi izveštači i ambasadori Evropske unije, ali treba priznati da je i njima malo pao mrak na oči i da nisu mogli više da žmure na ove ogromne krađe koje se ovde dešavaju. Izvinjavam se. Tako da je šokirana na ta vladajuća koalicija činjenicom da se neko drznu da protiv njih upotrebi zakon. Ja se nadam da će ovo biti jedna poruka svim građanima Srbije, naročito onima koje sam ja slušao i poslušao, koji su mi stalno prigovarali na kanalima, mnogo pričaš, mnogo pametuješ, ne nudiš nikakva rešenja, a zašto ti sam nešto ne preduzmeš? Evo, poštovani građani, ja sam u svojih 65 godina odlučio da nešto uradim po tom što vi od mene tražite. A sad očekujem od vas da se i vi probudite i da se i vi aktivirate. Dobili ste primjer kako treba da se brani država Srbija, dobili ste primjer kako treba da se brani ustavni poredak i kako treba da se borimo svi zajedno za povratak vladavine prava. Izvolite, pa krenite i vi da se borite svako na svoj način, pružajte otpor. Znači, pozivam sve građane Srbije na pružanje otpora mafiji, pozivanje na pružanje otpora nije krivično delo, tako da odmah obavestimo ovu iz Skupštine kako se zvala, da može slobodno da ide tamo kod svojih mentora, najvećih genijalaca prava u istoriji Srbije i čovečanstva, i neka ne priča gluposti za govornicom, jer to ponižava sam parlament. Parlament je najviše telo ove države. U njemu treba da sede najpametniji, najsposobniji, oni probrani, oni izabrani naši predstavnici. A izgleda da se tamo nakupila ekipa koja je samo željna ćevapčića i sarmica i koja ne zna ništa drugo do da priča ono što im podmetnu da pročitaju, a posle toga da sede i da snimaju selfi fotke. Poštovana takozvana opozicijo, proglasili su me ovi mediji sa nacionalnom frekvencijom i njihovi blatoidi. Proglasili su me za Đilasovca. Ja zaista moram da vam kažem da vi pojma nemate sa životom. Mene proglasiti za Đilasovca, to samo pokazuje koliko ništa ne znate i koliko ste jadni. Dakle, zato i šaljem poziv takozvanoj opoziciji da momentalno vrati sve mandate narodu, da napuste parlament, jer smatram da kakvi god bili još uvek su pametniji, sposobniji i vispreniji od ovih ostalih i da im nije mesto tu. A nije mesto tu i narod im je pokazao da im nije to mesto. Narod u suštini nije glasao. Ovi izbori su, kao što znamo, pokradeni, na njih je izašlo možda 35-40%, nije izašlo. 60% građana Srbije nije izašlo. Nisu izbori održani na Kosovu i Metohiji, nisu održani ni u opštinama. Znači, potpuno su protivustavni, nelegalni, nelegitimni. Govoriti o tome da se sada traže neki uslovi za ponavljanje samo beogradskih izbora, poštovana gospodo iz takozvane opozicije, ne pravite budale od sebe. Ako budete izašli na ove izbore sa takvim stavom, pa svi vidimo šta vam je krajnji cilj. Hoćete ćevape i sarmice. Neće narod glasati za vas. Vi nosite ogromnu odgovornost da ćete na svojim ponašanjem odbiti i one koji su do sada nešto dobro o vama mislili. Vi širom svojim ponašanjem otvarate vrata vladajućoj koaliciji i mafiji da nastavi da razara i uništava ovu zemlju.
izađite, vratite mandate nama, odnosno onima koji su vam dali glasove. Ja vam nisam dao glas. Gospodine Kaležić, mene zanima samo da bi razjasnili u stvari. Krivično, vi očekujete da će krivična prijava protiv njih podneta biti, a ne protiv vas? Da ne bi ljudi pogrešili? Ne, obrnuto. Sigurno će podneti krivičnu prijavu protiv mene. A protiv njih ne mogu da podnesu krivičnu prijavu jer nisu identifikovani počinioci. Pazite sad, ja sam pozvao policiju da izađe na teren zbog građanskog hapšenja, konkretno tačno, jasno, kristalno pokazano dvoje ljudi. Ja ne pojma nisam imao da su oni aktivisti dok nisu došli ovi ostali, Relja Ognjenović i ostali, Marko Todosić, pa smo tek onda saznali da se radi da su ti ljudi naprednjaci. Znači, bilo je jednostavno, takva je bila situacija da policija kad je došla, ovi iz naprednjačke vrhuške su se postrojili telima, onemogućili policiji da traži i lične karte od ove dvojice, dvoje počinilaca. Tako da su lične karte zapisane moja, nekoliko stanara i ovih ostalih iz naprednjačke vrhuške, ali pravi počinioci krivičnog dela proganjanja i neovlašćenog korišćenja podataka nisu identifikovani. Pa prema tome, pošto nisu za sada identifikovani, pošto su sačuvani, vrlo je velika verovatnoća da protiv njih neće biti podnete krivične prijave za ova teška krivična dela, jedno od njih se goni po službenoj dužnosti, pa onda mora neko da ispadne kriv, onda će pokušati da svale svu krivicu na mene. Neće im to uspeti, da vam kažem, znači nema šanse, bez obzira na sve to, nema nikakve dileme da u otrovanom pravosuđu još uvek postoji ljudi koji neće raditi po nečijem diktatu. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. Pozivam građane na otpor, pozivam građane da se pridruže mobi. Evo, pogledajte najnoviji video prilog na TV Moba, pogledajte kako izgleda. Juče su naši članovi išli u jedno selo gde se gaje mangulice. Pogledajte prilog sa terena, pogledajte šta mi pričamo sa ljudima i šta radimo. I razmislite o tome da nam se pridružite, da mi ne možemo da vas hvatamo za ruku i da vas vučemo za rukav. Svako od vas mora da se probudi, svako od vas mora da ustane i da se udružimo i da krenemo u oslobađanje Srbije. Jer ako ne oslobodimo Srbiju, mi smo gotovi.